Evo, došli smo do segmenta kada imamo gosta u studiju. Ovog jutra Mirko Gođevac, naš sugrađanin, poznati valjevski frizer. Odavno nije bio u našem studiju, pa mu želimo dobro jutro. Dobro jutro. Mirko, poziv je usledio kao reakcija na takmičenje koje je 27. i 28. marta održano u Seulu u Južnoj Koreji, na kojem si ti praktično ostvario veliki uspeh. Zauzeo si 8. mesto, a takmičenje je imalo karakter, može da se kaže, svjetskog prvenstva. Tako je. Svake dve godine održava se svetsko prvenstvo. Ove godine je to bio Seul, Južna Koreja. Ja sam predstavljao Srbiju u kategoriji moda na dugoj kosi i prosto ostvario sam takav rezultat da sam osmi u svetu. Donekle, bilo mi je najbitnije da uđem u tih nekih prvih 10, da kažem, velikih frizera i uspeo sam u tome. Konkurencija je bila prilično velika. Tako je, konkurencija je bila jako velika, slobodno mogu da kažem, nije bilo, bilo je kao nikad do sad. Bilo je oko 56 zemalja učesnika i oko 2000 takmičara, naravno podeljenih po kategorijama. Ja sam i dalje bio u svojoj kategoriji, moda na dugoj kosi, koju prosto smatram da najbolje radim. Kako izgleda to učestvovati na jednom takvom velikom takmičenju na smotri frizera iz celog sveta, pogotovo kada se dolazi iz Srbije? Da li tu ima nekih podozrenja od strane drugih učesnika? Šta će ovi ovde Balkanci, šta oni mogu da pokažu u svetskim trendovima? Pa to je zapravo jedan ciklus, jedan krug koji počinje od lokalnih takmičenja. Prvenstveno tu su klubska takmičenja u Srbiji kojih ima nekoliko i prosto državno prvenstvo koje služi kao kvalifikacija za nešto veće i za nešto dalje. Naime, pre nego što sam se upustio u sve to, morao sam da prođem sva lokalna takmičenja i državno prvenstvo, prvenstvo Beograda, Novog Sada, prvenstvo Crne Gore, prvenstvo Bosne, gde sam uglavnom zauzimao prvo mesto. Dakle, bio si dva puta prvak Evrope? Da, prvak Evrope, znači i u dnevnoj frizuri i u večernjoj frizuri, znači dvostruki prvak Evrope. To se desilo u septembru prošle godine. Donekle neočekivano, mada opet kažem, ono što je najbitnije je da verujete u sebe i da verujete u svoje ruke i svoje mogućnosti, svoje znanje, jer ako vi ne verujete u sebe, niko drugi vam neće ni poverovati, jel tako? Kada imate takav stav i kada prosto tako radite, rezultat ne može da izostane. Put je vrlo težak, opet kažem da je lako, mogao bi svako. Nije lako, zato najuporniji ostaju, najjači ostaju i oni najistrajniji jednostavno ostaju. Oni koji prosto imaju svoj cilj. Kada se prođu kvalifikacije, odabere se tim, ekipa, nekih recimo desetak ljudi sa kojima kreće da se radi, osmisli se linija za koju su zaduženi treneri, dakle savezni državni treneri, ili se naravno pozove trener sa strane, imaju ljudi u svetu koji rade, prosto bave se time i kreće da se radi. Treninzi traju između 3 i 4 meseca gde se intenzivno radi, obično svaki drugi, treći dan, održavaju se u Beogradu. Naravno, veliko je to i odricanje, velika je to energija i prosto tu ide sistem eliminacije. Znači, dok ne ostane dvoje ili troje onih koji su najkvalitetniji i najkvalitetnije rade. Tako sam prvi put otišao
na svetsko prvenstvo u Frankfurt pre 3 godine. Tu je moja ekipa koju sam činio zajedno sa još 3 koleginice zauzela 6. mesto u ekipnom plasmanu. Zatim, posle toga je usledio Pariz u septembru, gde sam zajedno sa kolegom Markom Markovićem iz Beograda prosto doneo Srbiji prvi put u istoriji zlatnu medalju. Tu sam u individualnoj konkurenciji osvojio 2 zlatne medalje i naravno ta 3. zlatna medalja je bila ekipna sa kolegom. To je bio istorijski rezultat gde smo prosto pomerili granice srpskog frizeraja ka napred i prosto razbili predrasude u svetu o srpskim frizerima. Naravno, bilo je ono, a šta oni, mislim, prosto zatvorena zemlja, mala zemlja, ekonomski smo takvi kakvi jesmo, prosto nemamo mnogo ni finansijskih sredstava, tako da nismo shvatani kao jaka konkurencija. Međutim, ovaj put smo dokazali da prosto i tekako možemo da stanemo rame uz rame sa prosto najjačim svetskim frizerima, najboljim svetskim frizerima i uspeva nam. Izvini, kako izgleda doneti odluku o određenoj frizuri na sam dan takmičenja? Da li se to dešava ranije, da li se pripremate unapred sa određenom frizurom ili na samom takmičenju odlučujete koja je kreacija najbolja? Pa prosto kada se odabere tim ljudi, ekipa ljudi, treneri, državni treneri imaju zadatak da osmisle liniju. Linijom zovemo frizuru koja mora da ispuni sve estetske norme. Uz to ide težina rada, kvalitetni elementi frizure i naravno čistina rada. Frizura mora da zadovolji dakle, sve kriterijume po kojima se ocenjuje kvalitet. Je li tako? Sljedeći korak je odabir modela. Zna se kako biramo modele, takođe mora da bude idealan oblik lica, odgovarajuća kosa, po mogućstvu što tanja. Jer prosto te frizure se prave za limitirano vreme. Dakle, imamo konkretno 15 minuta da napravimo punđu. Mislim, zvuči pomalo i nemoguće, ali ništa nije nemoguće. Čim je neko tamo negde napravio punđu za 15 minuta, znači da je moguće, ali tako? I kreće da se vežba. U početku ta punđa se otegne na skoro 45 minuta, ali naravno kroz vežbanje, kroz rad sa trenerima dobija se brzina, dobija se prosto neka rutina i to ulazi u ruke i mnogo brže je odradimo. Dakle, zadatak je da se uradi za 15 minuta. Teško je odabrati pravu frizuru. Frizura se kreira 3 ili 4 meseca pre takmičenja, jer ona po putu, kroz treninge, doživljava jednu evoluciju. Naravno, svaki model ima drugačije lice, drugačiju kosu i prosto jedna ista frizura se prilagodi svačijoj glavi. I po putu, pa zašto ne bih, recimo, ovo uradili, zašto ne bi ono, zašto ne bi podigli, spustili i prosto se teži ka toj nekoj savršenoj frizuri. I to je, da kažem, kao naša tajna koju ćemo tamo da predstavimo onog momenta kada izađemo, dakle niko ne zna šta radimo i naravno cilj je da svojom linijom, svojom frizurom nametnemo nešto novo svetu. To nam je pošlo za rukom u Parizu gde smo sa oba rada, sa obe frizure prosto uzeli primat i tu nema priče. Isplati li se kad se dođe kući sa takvog takmičenja, sa medaljom ili sa velikim priznanjem, isplati li se to kasnije ovde? Znamo da je u svetu frizerski zanat prilično isplativ za razliku od stanja ovde u Srbiji. Koji je motiv da se opstane i da se ostane u Srbiji, a da se ne ode u inostranstvo? Pa motiva ima raznih. Svako radi nešto iz nekih svojih razloga. Ja sam se odlučio
za takmičenja, prvenstveno iz toga što želim da radim na sebi. Dakle, ne želim da budem prosečan, jer smatram da prosto nisam prosečan kao čovek. Ne želim da budem prosečan ni kao frizer. Prosečnih ima pregršt, a svako ko želi da uradi nešto više za sebe, pa samim tim da bude uspešniji, treba da radi na sebi. Prvenstveno, moj motiv je isključivo i samo rad na sebi, jer ono što naučite na treninzima, ne morate vi da se takmičite. Svaki trening mnogo učini za vaše znanje, unapredi vaš posao. Imate mnogo veću ponudu u samim uslugama svojim mušterijama. Elementi koje tu naučite ne moraju samo da budu takmičarski. Mogu da se primene i u svakodnevnom salonskom radu. Tehnike kojim olakšamo sebi posao, ja volim da kažem, olakšao sam sebi život, jer na nekim segmentima frizura ne gubim vreme kao što sam gubio ranije. Ranije mi je možda trebalo sat vremena da uradim neku frizuru, danas ne toliko. Danas je uradim mnogo kvalitetnije, mnogo lakše, mnogo brže i mušterije su zadovoljnije, naravno, jer je rezultat mnogo bolji. Veliko znanje se stiče. E sad, da li se isplati? Zavisi kako ko gleda i zavisi, opet kažem, šta ko želi od svog života. Onaj kome je samo novac bitan, prosto može da odaberi neki drugi posao koji donosi mnogo više novca, ali tako? Ja se nisam zbog novca ni opredelio da radim ovaj posao. Naravno. Od novca živimo, ali prosto smatram da može i tekako od ovog posla lepo da se živi, jer prosto standard je takav kakav jeste. Mi ne možemo mimo tog standarda. U nekim drugim gradovima Srbije to je malo lakše, jel tako? U svetu, da, ne pominjem koliko koštaju frizerske usluge, ali opet kažem, najveće zadovoljstvo je osmeh i zadovoljstvo na licu naših mušterija. Od takmičenja sledi državno prvenstvo? Tako je. Pa sledeći korak je državno prvenstvo, dakle, prvenstvo Srbije, koje će se održati 8. maja u Beogradu. Meni je drago što su ovi rezultati podstakli neke mlade ljude iz ovog grada i prosto i tu neku i moju generaciju, jer opet kažem, nikad nije kasno. Drago mi je što su se ljudi zainteresovali i što žele da rade na sebi. Neki od njih će se prosto takmičiti i evo upravo sada pripremamo ekipu koja će predstaviti Valjevo i Valjevski klub frizera na državnom prvenstvu, jer ono je kvalifikacija za evropsko prvenstvo koje će se održati 11. septembra u Parizu. Naravno, meni je cilj što više ljudi iz Valjeva da se osposobi za tako nešto i što više ljudi da izađe i na međunarodnu scenu. Jer prosto smatram da je Valjevo donekle to i zaslužilo i da su ta deca zaslužila. Zaista svako zaslužuje šansu da pokuša. Naravno, Beograd je od uvek držao neki monopol. Mnogo je lakše bilo. Imaju i trenere, članove žirija, imaju sjajne majstore, prosto koji su uvek tu da pomognu. Valjevo je uvek bilo tu negde, a nije bilo nigde. Nažalost, i zbog uspavanosti kolega, koje je takvo kakvo jeste već dugi niz godina, drago mi je što se situacija polako menja. I drago mi je što ljudi polako shvataju da za svaki posao i za svaki uspeh moraš prosto da se mrdneš i moraš da izađeš malo iz svog salona. Jer ono što si naučio na zanatu i ono što radiš u salonu nije sve, nažalost. Nauka i tehnologija napreduju i prosto treba obogatiti svoje znanje i treba, koliko god da je teška situacija, treba priuštiti najbolje svojim mušterijama ukoliko i sebe cenimo i njih i naš posao. Mirko, još jednom čestitke na ostvarenom rezultatu i hvala na gostovanju u našem jutarnjem programu. Hvala.